Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Ćao, čao! Ja se zovem Nami i imam super moć. Pomažem svojim prijateljima. Kakvo olakšanje! Prizma Kragujevac. Pre upotrebe pročitati uputstvo o nameni i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo, posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom. Dobroveče. Ovo je Agape, a moj večerašnji gost, čovek koji je bio i Tito, i Leka, i Karađoz, i Simeon Njago u Zlatnom runu, ali i knez Miškin i Dimitrije Karamazov. Svojim glumačkim umećem krasio je sva najveća pozorišta u Srbiji i svoje, Kraljevačko. Ostvario je desetine upečatljivih uloga u televizijskim i radijskim dramama, na filmu i televiziji. Jednako uverljiv kako u ulogama generala, inspektora i istorijskih ličnosti, tako i u ulogama jurodivih, blagih, bezazlenih, nezlobivih karaktera. Višestruko je nagrađivan i u zemlji i u inostranstvu. Glumu je učio u klasi velikog Vladimira Jeftovića, a i sam postao profesor drugim generacijama. Oprobao se i kao reditelj, a s posebnom pažnjom režira svoj privatni život. A taj život bogatstvom čini njegovo petoro dece. Ne prestaje da traga za odgovorima na mnoga pitanja, pa i na pet pojmova koje je izdvojio za ovaj razgovor. To su nepojamno, smirenje, strpljenje, rasuđivanje, molitva i ljubav. Dobroveče želim Nebojšu Dugaliću. Dobroveče. Dobroveče i dobrodošao. Bolje naše. Da krenemo od tog pojma nepojamno. Prvo, zašto ti je taj pojam značajan i kako bi ga zapravo objasnio? Da li on ima neke sinonime? Da li bi to bilo nešto kao neshvatljivo, nedokučivo? Pa da, u izvesnom smislu jeste i to, ali ja sam razmišljao kad si mi postavio zadatak da smislim tih nekoliko pojmova. Meni se taj pojam nekako spontano nametnuo kao prvi, upravo kao suprotnost zadatku da smislim pojmove. A suština je zapravo u tome da pojam, svaki pojam ima svoj neki obim i sadržaj koji je unet da li vremenom, da li je stečen kroz razne tekstualne kontekste, istorijske, ovakve, onakve. I onda on uvek ima nekakav nanos, neku uslojenost koja se vremenom stekla unutar tog pojma. Međutim, kako god bilo, on uvek nosi nešto već zadato i uokvireno. A meni je nepojamno upravo se nametnulo kao suprotno, jer zapravo obilje svega onoga što jeste čovjeku darovano u ovom svetu je takvo da ne da stati ni u jedan pojam. Pojmovi su nekako naš pokušaj snalaženja i artikulacije zapravo svega nepojavnog. Mi tražimo pojmove i tiskamo u njih nekakav sadržaj da bismo lakše oslobodili sebi prohod kroz svet i svoj život, a u stvari uvek nam izmiče to što izmiče samom pojmu. Evo, ja sam predložio još jedan pojam, a to je zapravo detinjstvo. I veoma su mi bile inspirativne reči starca Zosime iz romana Braća Karamazovi, tvog omiljenog Fjodora Mihajlovića Dostojevskog, koji kaže da će se spasiti svi oni koji mogu da se sete najlepših stvari iz svog detinjstva. Čega bi se ti setio za svoje spasenje? Ja bih se setio mnogo toga, na moju veliku sreću, mnogo toga iz svog detinjstva i ako bih na nečemu prvo zahvalio Bogu, to je na detinjstvu. Ono je bilo toliko sadržajno i toliko raznovrsno i ono je zaista predstavljalo sav nacrt svega onoga što sam kasnije živeo. Najpre,
ta rana druženja, rane bliskosti, rana prijateljstva, taj rani avanturizam koji je nekako podsticao svaki naš korak, ti prijatelji koje mi je Bog poslao tada u detinjstvu, s kojima sam mogao stvarno, počeo od svog komšije preko koga sam zavoleo umetnost, Dragana, koji je bio Dragana Mirkovića, koga sam zavoleo umetnost i jedan multitalentovan čovjek, ali sam imao i svog prijatelja Vladicu i Žiče. On je bio čovjek s kojim sam mogao da uradim bukvalno sve što bi nam palo na pamet, a to je bilo od veranja po drveću, preko hodanja po zaleđenom jezeru, penjanja po planinama i tako. Dakle, prosto jedan takav osjećaj slobode, te avanturističke slobode i te istraživanje, to radovanje svakom trenutku, svakom kamičku, svakom potoku, svakoj travki, to je prosto nešto što... ja zaista duboko verujem da Dostojevski imao na umu upravo to iskustvo radosti iz detinjstva. I zaista je radost ono što ja zajedno s Dostojevskim verujem da može spasiti svet. Ako radosti nema, nema spasenja. Jer čovjek samo u radosti ima potvrdu da je na putu spasenja. Zato duboko vera, te rane radosti su u stvari te neke najživlje, najdublje, najiskonskije u čoveku i one su nekako najnevinije u čoveku. To kako se dete i čemu sve raduje, to je prosto, ja tako zamišljam, anđeosko radovanje u Carstvu Nebeskom. Rekao si da je Žiča zapravo nahranila sve tvoje gladi. Koje su to još vrste gladija da nisu one od stomaka samo? Pa da, pa to je, mislim, počeo od samog manastira koji je bio nekako to, ta stožerna tačka celog tog mog ambijenta, pa sve te, svi ti šumoviti planinski krajevi koji okružuju manastir, Ibar, sve te šetnje, naravno, odlazci u manastir, te liturgije, službe praznične, dakle, sve ono nekako što, sva pitanja najvažnija su mi se tu dogodila, sve najbitnije radosti i sve ono što se u stvari negde u meni pokrenulo, što je odredilo moje biće, dogodilo se tamo i sa tog izvora. I ja nekako kao da iz tog izrastanja, iz Žiče, nisam više bio sposoban ni za kakvu drugu vrstu doživljaja važnosti ili meni sve što nije imalo taj miris i ukus i taj smer puta, prosto nije bilo važno. Tako da, eto, svega je tu bilo, prosto teško je i setiti se svih onih lepih detalja, ali svakako to pokretačko, to što je u stvari budilo svaku neku lepu i radosnu glad. Iako kažeš da si u detinjstvu bio okružen mladim, talentovanim ljudima koji su bili okrenuti umetnosti, i da su te na neki način podstakli da i ti sam kreneš tim putem. Najpre to bila muzika, čak i slikarstvo. Koliko je zapravo i tvoj otac, koji je bio vozač, poznavao je sviranje duvačkih instrumenata nekoliko, ti preneo i tu ljubav prema muzici? Pa jeste mnogo. On je bio jedan od najmuzikalnijih ljudi koje sam ja upoznao i on je stalno voleo da tako uključi radio, pa onda sluša neke razne radio stanice i voleo je da svira kad god je imao priliku u te svoje, u okarinu, frulu, dvojnice i tako. Ali kad god bi nešto pevušio ili zviždao tako šetajući i radeći, u tome je bilo takve iznijansiranosti, takve neke suptilnosti i osjećaja za muzičku frazu, za muzičku misao, kao da je to nešto tako potpuno spontano i bez nekog napora. Majka moja isto jako lepo pevala. Taj moj komšija Dragan je umeo da svira i
i gitaru, od njega sam i počeo da učim. Moj ujak se bavio skulpturom, voleo je da radi u drvetu. I on je bio isto jedna od figura uz koju sam uzrastao. Pa onda taj moj komšija Vladičin otac, Bane Jablanović, on je bio nevjerovatan slikar, nažalost mlad je umro, potpuno nevjerovatan slikar. Ja se nadam da će njegove slike tek jednom doći u fokus pažnje kad bude prilike i kada nekako vreme dočeka to što je on tada radio. Tako da u tom nekom okruženju gde se, pa onda tu pesnici, neki koji pišu neku poeziju, novinar Dušan Stojić, on je isto, koji je isto i svirao gitaru. Onda to je prosto nekako bilo samorazumljivo da imaš ko da ti pokaže, imaš s kim da sviraš, imaš s kim da... Ja sam recimo znao da stojim satima pored Baneta i da gledam kako slika. I samo da mi ti koloriti, te nijanse, ta četkica, dan danas pamtim te pokrete četkicom, taj miris uljanih boja. Mislim, to kad vam odredi ono, kad čoveku odredi nekako detinstvo, svi ti mirisi, boje, koloriti, raskošni neki ljudi oko tebe, ti prosto ne možeš više drugačije da vidiš svet. Da li to sve što sada opisuješ je bio također jedan od motiva da u Žiči renoviraš Dekinu brvnaru? Pa da, to je u stvari, to je nekako, kažu da s godinama čovjek sve više ima želju da se vraća na mesto svog porekla i svog izvora i to stvarno izgleda tako. Zato što tek u nekim godinama u stvari počne da radi to arhetipsko, to nasleđeno. I ja dugo čak nisam znao tačno ni gde se nalazi taj plac i onda jednog leta tako, hajde da se prošetam da vidim kako i onda shvatim da to je mesto koje je čekalo mene. Da je to nešto gde odakle ne treba mrdati. I na svu sreću, onako, cela porodica je bila saglasna u tom mom doživljaju prostora, pa smo, eto, nekako napravili tu neko gnezdo od drveta. Pročitaću samo jedan stih jedne pesme. Čovek je namera neostvariva, sa obavezom makar da pokuša. Za podlogu je doprema kamena i vremeniti živ oklop drveni svom neobliku, oblik je zamena. Pesma Dragana Hramovića posvećena tebi. Prvo, kakav je to osjećaj da dobiješ na dar pesmu koju ti neko pokloni? Pa to me, prvo, hvala ti što si ovo izabrao, iznenadio si me, nisam znao da ćeš tu pesmu naći. Pa to je, ja se sećam, on jednom došao kod mene pa smo sedeli tu na toj terasi te brvnare i u jednom trenutku ja sam mu govorio, pošto sam velikim delom sav taj kamen koji je tu zidan sam i cepao i zidao i klesao i uklapao i tako dalje. I ja sam mu nešto govorio o tome kako sam kroz to rvanje sa kamenom shvatio kakav je kamen dobar vaspitač. I kažem, ali to je naročito važno, kažem, sa ove pozicije gde sve vreme gledaš neke predačke vidike. I to je zaista, to je bilo mesto gde su moji Dugalići najpre se nastanili, krenuli, pa je tu posle bio neki voćnjak, pa su oni preselili malo niže, bliže reci zbog njiva i tako. I kažem, kad se čovjek vrati tu gde su predački vidici, a onda se vaspitava rveći se s kamenom, kažem, to daje neka saznanja koje čovjek u sebi nije znao. I onda on posle, to mu je bio posticaj da napiše ovu pesmu i drago mi je. Mislim, drago mi je zbog pesme. Mi smo inače čovek samo jedan povod za sve, a naravno i povod i svrha. Povod da kroz njega u stvari Bog projavi nešto ovakvo kroz neku ličnu razmenu, pa se porodi nešto što će nadživeti nas i što je veće od nas. Kada već kažeš kamen je vaspitač, voleo bi da kažemo nešto i o tebi kao roditelju. Otac si petoro dece i često tvoj raspored je prepun sa profesionalnim obavezama, privatnim obavezama, ali kažeš da
Sve to čovek jednostavno mora u toj radosti nekako da iznese tokom čitavog dana. Kako zapravo pronaći tu radost ako si u nekoj svakodnevici, u večitom rvanju za neko slobodno vreme i u potrazi da u moru nekih banalnih stvari ostvariš tako jedan veličanstven osjećaj radosti u sebi? Pa jako je teško. Mislim, teško iz više razloga. Pre svega, zato što su zahtevi sveta vrlo često toliko obimni i opterećujući i vrlo često nemaju mnogo veze sa čovekovom intimom, nego predstavljaju neku službu koja je negde daleko od nas. Ali s druge strane, ukoliko postoje dve pretpostavke, jedna je pre svega lična, a tiče se neke naše lične samosvesti o tome da smo mi ovde da bismo služili. Služili u radosti. Ako te je Gospod postavio tu gde te je postavio, služi zato što nekome služiš. Nekom to donosi nešto što mu treba i što će mu značiti. Dakle, čovjek prvo mora tu da se osloni kada želi da bude radostan. Ako to nema kao svest, onda će mu sve biti muka. I mala muka je prevelika ako nema takvu svest o služenju. A s druge strane, ono što je i uz sav taj trud, često događa i prevaziđu čoveka i prevaziđu mu snage i čovek klone, slomi se, padne. S druge strane, jako je važno da među najbližima ima podršku. Makar toliko da oni nekako znaju da nije lako nositi bilo koje breme, a pogotovo u ovakvim vremenima i kada je sve tako ubrzano, teskobno i ne može ni da se registruje. Tako da sama ta nekako zajednička, zapravo svako nošenje je zajedničko nošenje. I kad nema zajedničkog nošenja, onda čovjek često klone, pa čak i u trudu da se osloni na Boga. Ipak mu treba i bližnji, da bi nekako uz bližnjeg i uz oslanjanje na Boga izdržao sve zahteve svog vremena. Vaše petoro dece nose divna, stara srpska imena, pomalo i zaboravljena. Jana i Bogdan je uobičajeno, ali Vidan, Kalin i Ilina nije baš svakodnevno ime. Odakle taj izbor? To se samo nešto nametnulo. Mi nismo u stvari ni za koga nešto imali smišljena imena, niti smo ih nešto sad tako trajali, nego zapravo jedino je Jana. Jana je nekako od početka trebalo da bude Jana, zato što je otac moje supruge, pošto je imao tri ćerke i suprugu, sve ih je zvao Jano. I onda mi nekako to bilo lepo da i unuka stvarno bude Jana. A onda Vidan je dugo čekao na ime. Čekali smo da vidimo nekako kako, šta mu stoji. Sve što smo probali opiralo se, nije mi to bilo u jednom trenutku. Vid je bilo u optici, ali kao vid, duga lić, pa dva d, nešto nije, ne zvuči dobro. Da. I onda kao kum naš Bojan Žirović kaže, što ne bude Vidan? Kao Vidan, da, kažem, ima i Vidan, nisam čuo davno, ali Vidan duga lić, da, to stoji i liči mu i neka bude. A Bogdan je tako nekako, i on je stvarno dobio ime po, nekako po sebi. Iako su svi oni stvarno Božiji dar i Bogom dan i svako na neki način Bogom dan. A Kalin je isto čekao dugo, isto nešto ništa mu. I onda je Kalin, aha, Kalin, to je lepo i znam, značenje je od kalos, lep, dobar. I onda kažem, neka bude. To je Ilina, isto je ona čekala. Lepo mi je to značenje od Ilija, u stvari ženska verzija imena Ilija. I eto, tako da našli su sebi imena. Dobro, ali našli su i nekako i svoje talente i svoje mesto pod suncem. I eto, sin Bogdan je pijanista. I ćerka Jana najstarija. I ćerka Jana, ali Bogdan je počeo da osvaja prestižne međunarodne nagrade. Jedna je u Helsinkiju, je li tako? Čak dve nagrade i za najbolje kamerno izvođenje i drugo mesto u finalu.
Pa te pitam kakav je osjećaj tu roditelja, da li prosto samo ima potrebu da zapeva onu staru pesmu Evo srcu mome radosti. Pa jeste, to je pre svega radost. Međutim, tu je uvek važno zbog nekog dobrog rasuđivanja. Uvek to jesu radosti, ali i te radosti povuku čoveka na neku vrstu sujete i gordosti ukoliko čovjek nije pažljiv i budan. I uvek je važno kako se radovati i čemu se radovati. Naravno, taj neki javni uspeh jeste neka verifikacija nekog truda i tako. Međutim, meni je stvarno uvek bilo najbitnije da svi oni, čime god da se bave, bave se u radosti, u toj otkrivalačkoj radosti nekog svog smisla i neke svoje lepote služenja. Dakle, da to što ih zanima, zanima i zato što u tome vide razlog da produbljuju svoja znanja, da se interesuju dalje, da otkrivaju i da u stvari nikad se ne obaziru mnogo na to. Nekad će biti uspeha, nekad neće. To je sve promenljivo. Ali ono što nije promenljivo jeste negovanje tog odnosa, zdravog odnosa, pre svega sa svešću da ti je to Bogom darovano, da ti možeš uložiti koliko god truda, ako Bog tu ne potpiše sam na kraju, džabe, mislim, ali s druge strane i Bog nas na taj način uči da budemo zrelo poverljivi prema njegovom promislu i prema tome da je on savršitelj svakog našeg dela. Tako da je to jako važno i to je zapravo ključno koji god dar da je u pitanju, koliko god neko bio uspešan, treba blagodariti samo na svemu, i na uspehu, i na neuspehu. Sve nas to nečemu uči, Bog nam krči puteve ovako ili onako, nekad kroz radost, nekad kroz neprijatnost, ali ono što je jako važno jeste da čovjek shvati pre svega da smo mi sami odgovorni kako kreiramo duh vlastitog života i čime prizivamo događaje oko sebe. Ja duboko verujem da to šta čovjek neguje iznutra kao svoj duh, da je to jedan magnetizam koji oko nas stvara ovakve ili onakve događaje. Dakle, opet se vraćamo na to da mi smo odgovorni. Jedna od najspasonosnih pomisli koja mi je ikada došla u glavu jeste da na svetu postoji samo jedan problem. A to sam ja. Nema drugog, ako ćemo pravo i ako ćemo iskreno. Dakle, ako tu ne uradim, ako tu ne osvestim šta sve u meni nije preobraženo, šta je sve još mnogo neljubavno, nesmireno, šta još mnogo nije kako treba, džabe da menjamo spolja svet i da menjamo druge, prvo da mi tu nešto uradimo, pa će se i ovo oko nas posložiti kako valja. Kad kažeš služenje, kako svom daru, tako i drugima, da je jednostavno možda najveći naš imperativ. Ali kad kažemo služenje, nekako odmah ide i pojam žrtva, čini mi se. Da li smatraš da je u današnjem vremenu taj pojam shvaćen na jedan patološki način, da je žrtva zapravo nešto slično mučenju, terorisanju, robovanju zapravo nekoj drugoj ličnosti? I koliko je to jedna zamka, jer nas na taj način sprečava da dođemo do tog radosnog osjećanja života koje izgleda jedino moguć kroz žrtvu. Pa jeste, da. Zato što mi generalno sve te pojmove, zato ja uvek imam ograde kad je reč o pojmovima, sve te pojmove doživljamo nekako isključivo psihološki, u smislu da ih doživljamo kao neka pojedinačna stanja. Dakle, kad kažemo žrtva, to žrtva uvek nam nekako ne slaže nam se sa idejom ljubavi, kao ljubav je neko lepo osjećanje, yes. Kako sad žrtva, šta žrtva. I ima tu istine, u smislu, čovek kad voli, on žrtvu ni ne doživlja kao žrtvu. I zaista to jeste tako, ali s druge strane, nije svako voljenje lako, jer u ime tog osjećanja, tog voljenja, je uvek pitanje šta je čovek spreman da da, šta je čovek spreman da da kao svoj prilog tome
tom vlastitom osjećanju i onome koga voli, šta je to, koliko je on kadar i sposoban i otvoren i spreman da uloži u gradnju, jer ljubav nije neko samo osjećanje ili neko konstantno stanje, to je gradnja i nijansiranje ličnog odnosa. I samo ako to gradimo, ako tražimo nove nijanse, ako tražimo nove prostore da zajednički kreiramo, mi onda volimo. Dakle, ljubav je prateći fenomen kao osjećanje, ali suština je u stvari u tom stvaralačkom, kreativnom susretanju sa drugim. Mnogo toga se menja. Prosto vrednosti više nisu iste. Do pre 100 godina, na primer, kada bi neko rekao da ima petoro dece, oni bi ga pitali šta, samo? kako ljudi reaguju kada ti kažeš da imaš petoro dece u današnje vreme? Pa da, isto tako. Svi se iznenađuju kao da petoro, kao svaka čast. Ali zaista je to u vremenima, recimo, mog dede i mog oca, to je bilo kao kako sam, pa to kao petoro dece, to je malo. Zato što su drugi kriterijumi bili ne samo tu po brojnosti dece, nego to je nekako bila prirodna stvar. Jer imao si imanje, to treba raditi, treba preživjeti, treba se boriti, imaš neku stoku, nešto treba kopati, nešto treba neke bašte obrađivati, spremati i tako dalje. To naprosto nije moglo. Napredak nije bio moguć ako nema mnogo dece. I onda je to bilo potpuno samorazumljivo. Ali naprosto, eto, došao je neki duh drugačiji gde su ljudi prinuđeni da postoje na jedan drugi način, da dođu u gradove, da bi se negde zaposlili, da bi se pokrenula neka industrija, da bi se nešto ostvario nekakav taj napredak. Šta god da to znači, on je doneo i dobro i loše, ali između ostalog jedna od posledica je bila ta. Dakle, nije više bilo moguće ako oba roditelja rade, mislim, kako, ono, ceo život će im neko drugi gajiti decu, jurit će da ih pokupe u nekom vrtiću, u nekom obdaništu ili od nekih žena koji ih čuvaju i tako. Mislim, dakle, nije tako jednostavno, ali opet s druge strane, mislim da nije tu pitanje broja, nego je više pitanje koja je snaga jednog odnosa da iznedri nešto što zapravo da da što više ploda. Eto, to je suština. Kada si pomenuo sada to biranje dobra i zla, mislim da je to dobar šlagvort za pojam koji si izabrao, rasuđivanje. Dakle, u tom rasuđivanju pronašao sam jedan tvoj citat gde si rekao da u životu neki put treba biti kao hrast, a neki put kao vlat trave. Koje su to situacije gde čovek treba da pokaže svoju postojanost, a koje su to situacije kada treba da pokaže i svoju fleksibilnost? Da, pa evo, ne sjećam se da sam to negde rekao, ali moguće da jesam. U svakom slučaju, šta je suština? Rasuđivanje jeste rasuđivanje zato što rasuđivati znači, pošto postoje razne vrline, na različite načine čovjek upražnjava određene vrline, napreduje, trudi se i tako dalje, ali ono što je ključno kod rasuđivanja jeste i mnogi sveti otci govore o tome da je rasuđivanje zapravo kruna svih vrlina, iako je ljubav najglavni cilj. Ali zašto rasuđivanje? Jer rasuđivanje znači adekvatnu, uvremenjenu primenu određene vrline u određenom trenutku. Dakle, samo tada, to je isto kao i kod leka, mislim, lekovi mogu da spasu glavu, ali onda kad se daju u pogrešnom trenutku ili na pogrešnu dijagnozu, oni će samo izazvati zlo. Zato je važno, i to naravno rasudljivi oci koji su se dugo pekli na svom podvižničkom iskustvu, su imali izoštrena čula za to kad je čemu vreme, da bi određeni plod nikao i bio došao do neke svoje punoće. I rasuđivanje je nešto, ono jeste rasuđivanje, upravo zato što nema
univerzalnog odgovora na to kad treba biti hrast, kada vlat trave. Ali u principu vlat trave je ona koja je, trava istovremeno trpi to da je gazimo, ali ona isto tako lako se povija na velikim udarima vetra. Hrast može da bude iščupan iz korena ako silom svoje ukorenjenosti prkosi vetru. A trava će se tako zatalasati i vratiti i nastaviti da raste kad prođe kiša, kad grane neko sunce. Dakle, to je sada pitanje osjećaja. Kada čovek u stvari, u kojoj situaciji, to je pitanje rasuđivanja, kada treba da sebi zada da bude vlad trave ili voda ili sito koje će nešto samo propustiti, ostaviti nešto malo, neki grumenčić zlata, kada treba da bude hrast koji stoji i drži se svoje ukorenjenosti. Imao si to veliko zadovoljstvo da radiš sa našim najvećim rediteljima, zapravo najznačajnije svetske pisce. I jedno od posljednjih, to je Makbet sa Jagoše Markovićem. Eto i tu je opet jedna priča o rasuđivanju, o tome kako zapravo niste hteli da igrate ono što kažu na prvu loptu i da kažemo, eto, on je na vrhu neke lestvice moći i zato je on pao na tom ispitu i zato je zao. Već kao da ste uprli prstom u sve nas, ma na kom tom stadijumu te društvene nomenklature se mi nalazimo, da je jednostavno zlo imanentno svakom ljudskom biću. U šta može čovek da se pouzda, u koje to snage, da ne upadne u zamku jednog Makbeta? Da, to je jako teško. Zapravo, još od antičke tragedije, a kod Šekspira, Šekspir nastavlja taj tragički duh i sklop i strukturu zapravo, dramsku. Ono što je tu ključno jeste što u svim tim tragedijama se događa neka tragedija snage. Zašto namerno naglašam tragedija snage? Zato što snaga znači određenu čovekovu sposobnost. Što je veća snaga, čovek je sposobniji za veća dela. Što je veća snaga, čovek je sposobniji da više nosi. Čovek je sposobniji za veću odgovornost, za veći zahvat, za više bremena. E sad, kada raste snaga, istovremeno postaje prirodno da onaj kome raste snaga postaje onaj koji vodi sve one koji imaju manje snage. E sad, povesti znači trpeti veliku nesrazmeru između svoje velike snage i onih malih snaga koje te prate. E sad, kad imate jednog Makbeta koji je dobijao sve bitke, koji je bio slavljen kao redak vojskovođa, dakle on je krvario za sopstvenu zemlju, odnosio odsudne pobede i nije ni razmišljao o vlasti, ali dovoljan je jedan trenutak i to je trenutak vrhunca njegove snage kada ga svi slave jer je dobio pobedu koja je za malo mogla da bude poraz. Na vrhuncu njegove snage prvi put mu se rađa ideja da njemu pripada zapravo mesto kralja. I svaki čovek ima neki svoj trenutak ili mnoge trenutke u životu kada misli da mu nešto pripada. To je isti poriv kao kod Makbeta. Bez obzira da li se ono gleda u pojedinačnim odnosima, porodičnim, odnosima u preduzeću, među kolegama, gde god. Dakle, to da meni nešto pa i pripada. Ja sam to zaslužio. Ja sam to dokazao. Dakle, šta đavo čini? Đavo čini da ti samo predoči nešto što je iz realnosti tačno, ali je taj mali višak, ta nijansa dovoljna da ti sklizneš, kako mu kaže prijatelj Banko, u jednom trenutku kaže, đavo kaže nas sitnicom nevinom kakvom surva u ambis posledica.
Dakle, to kao izgleda tako bezazleno, ali dovoljno da se napravi jedan pogrešan korak. Drugim rečima, povećanje snage je povećanje opasnosti. Ali je prirodno da čovek teži povećanju snage. Sve što čini, i tu je Nietzsche zaista bio u pravu, jeste volja za moć. Ne moć kao vladanje, nego moć kao rast životnih sila, rast potencije, rast dejstvenosti u čoveku. To je prirodna, čovek i jeste stvoren da raste. I čak Nietzsche na jednom mestu i kaže i svetitelj je volja za moć. E sad, koju on moć hoće, to je druga stvar. On hoće da Bog bude cela moć u njemu. To je ono što on, nažalost, nije razumeo, ali je naslutio da to jeste trud oko rasta neke moći. Evo, kada pričamo i o tim unutrašnjim dilemama, nekako je fascinantno kako ti uspevaš da napraviš tako uverljive i upečatljive uloge s jedne strane velikih negativaca, sa druge strane potpuno nezlobivih, bezazlenih, jurodivih likova kao što je knez Miškin, a gledajući te u ulogama, ne znam, tipa Karađoz ili opasnih kriminalaca, zaista, kao gledalac, ja umem da se prestravim. Da li ja poznajem ovog čoveka? Jeste. Znam da sam te jednom pozvao posle da li neke serije ili nečega, rekao, sad znam ono što pričaš i često citiraš Dostojevskog, da u svakome od nas čuči i svetitelj i zlikovac i da je borba do samoga kraja i da se nikada ne zna upravo rezultat. Pa jeste, veliki je to, veliki je raspon u čoveku, što kaže Dostojevski baš u tom isto malo prepomenutom romanu Braće Karamazove, kad kaže širok je čovek moj Aljoša i ja bi ga suzio. Mnogo je širok i kao što je čoveku imanentno zlo, isto mu je tako imanentna i bogolikost. I to mora, to je još i apostol Pavle, dakle, kao jedan od najblistavijih Hristovih svedoka, to je njegovo najdublje iskustvo čoveka. Kaže, vidim jedan zakon u udima svojim, a drugi zakon duha. I to je nešto što se, i dade mi se žalac u meso, da se ne ponesem, da me kuša. Dakle, to je nešto što čovek, zapravo i to je Dostojevski možda najblistavije pokazao, koliko zapravo samo u tom velikom rasponu između dobra i zla čovek ima priliku da zrelo stekne put ka Hristu. Dakle, samo ako iskusi realno na svom biću koliki je taj zjap, koliki je taj ambis koji deli čoveka i svo njegovo zlo od Boga čoveka i svog dobra u Carstvu nebeskom, ako iskusimo koliko je taj jaz nepremostiv bez Hrista, tek tada čovek može istinski da zavapi i da se poveri Hristu. Jer to je ono ključno. Mi nekako uvek previđamo koliko je važno razumeti ozbiljnost i opasnost tog ambisa. I dobro je nekad što to ne razumemo, zato što verovatno, kao što su mnogi svetitelji kojima je bilo dato da iskuse taj ambis najneposrednije i koji kažu da kada ne bi bilo Hrista, od toga bi čovjek mogao samo ili da poludi ili da se ubije. Jer taj osjećaj ništavila čoveka uzetog samog za sebe bez Hrista kao spasitelja je prosto takav. Ali eto, na svu sreću, nekima je dato da ponesu takav podvig da bismo mi negde naslutivši koliko je to strašno i malo koliko možemo zavapili da ispravimo koliko god možemo sebe. Zanimljivo je da si u kratkom periodu imao prilike da igraš uloge Tita i Rankovića. Čak sam pročitao da si kao mali
voleo da imitiraš Tita i da si smatrao da ti to dobro ide i da si čak neke sličnosti tu video. Ali ulazići eto, u njihove likove, šta si prepoznao kao glavne crte njihovih karaktera? Pa, pošto je obe te dokumentarno igrane serije su pravljene na osnovu obimne građe koju je naš scenarista i konsultant Svetko Kovač sakupljao jako dugo i bavio se time. I kada imaš tako jednu izvornu građu sa lica mesta, ti u stvari vidiš, bez obzira na ono što je bila naša, nama vidljiva realnost, ti vidiš sva ta pozadinska dešavanja prelomljena iz ljudske perspektive. Dakle, apstrahuješ to kako mi gledamo šta je naše iskustvo Tita, Rankovića, svih tih ljudi iz tog perioda, nego vidiš ko su oni, koje su njihove lične situacije, šta je to sa čim su oni suočavali tamo negde iza tih, iza toga što smo mi videli. I vidiš u njima sve ono ljudsko, prepoznatljivo i kod sebe i kod svakoga. Vidiš da su to neke potpuno gotovo identične situacije po strukturi. Jedina razlika u tome što to u čemu su oni živeli se odražavalo na sve nas i imalo je posljedice po sve nas. Ali je to prosto jedna moguća, zamisliva situacija bilo kog čoveka na ovoj zemlji. Igrao si Boru Puba i u Vremenu zla. Šta misliš uopšte o tom vremenu? Ali posebno me zanima kako gledaš zapravo na stav tih glavnih protagonista koji su jednostavno bili svako od njih spreman da da svoj život za svoju ideju. Ma kakva to ideja bila, da je uopšte ne razgovaramo o kvalitetu ideje. Ali kako vidiš današnjeg čoveka i prosto zašto bismo mi danas bili spremni da damo svoj život? Za koju ideju? Pa da, to jeste generalno bio period kada su još uvek ideologije bile ono važeće u svetu i kada je bilo važno ideologizovati svet bilo čime, da bi se on stavio u službu nekakvih istorijskih kretanja, interesa, čega god, jer je ideologija naprosto bila ono što je određivalo smer istorijskih tokova. Međutim, sada su se vremena promenila na potpuno suprotan način i sada je upravo razideologizacija svega odnela prevagu upravo zato što taj pluralizam ideologije je zapravo relativizovao bilo koju vrstu pojedinačnog stožera objedinjenja određene mase ljudi. Sad je važno rasparčati tom mnoštvenošću ideološkom. I zapravo sad se sve više usložnjava i multiplikuju se te ideološke matrice upravo zato da bi se što više rasparčalo, da bi se što više atomizovao svet, jer što ga više atomizujemo, sve je lakše upravljati što bezobličnijom masom. Ima jedna zanimljiva knjiga koju sam našao, stara, neki zbornik tekstova, pa bio mi je zanimljiv naslov, zbornik tekstova koji se zove Obnova utopijskih energija. I to mi je bilo interesantno zato što upravo to, u nedostatku ideologije, čovek ima potrebu da ga neko ideološko nadahnuće nosi. Čovek negde ima potrebu da za nešto založi svoj život. Ali u ovakvom svetu to više nije moguće. Danas više, ja verujem da mnogima iz ovog vremena nisu uopšte razumljive te priče, kao šta je to, kako je moguće da je jedan čovek tada u vreme komunizma, kao kako je moguće sad ceo narod tako slepo ide za jednim vođom kada je sve, mislim, danas potpuno drugačije. Mada i danas, naravno, postoji taj negovanje kulta vođa, ali i na drugim osnovama. Ali eto, to je, mislim, to je mnogo široka tema kad je reč o ideologiji, ali čovek, dubinski, verujem, ima potrebu
da nečemu bezrezervno preda svoj život i možda najviše za tim i traga, ali opet duboko verujem, bez Hrista nema pravog oslonca takvog jednog, takve potrebe u čoveku i takvog nadahnuća. Pa možda je baš Dostojevski u svojim delima, možda naročito u Braći Karamazovi, upravo predvideo takvo jedno vreme koje će doći i kakve će to sve imati posledice na čoveka. Ali zašto si za monodramu izabrao lik Dimitrija Karamazova, a ne možda Aljoše koji je onako najplemenitiji, najuzvišeniji lik? Pa možda najviše zbog tog raspona, jer on ima, on nije sve od svoga oca. Dakle, on nije preslikani Fjodor, ali ima dosta njegovog. A on je i u dobroj meri i Aljoša. I on je u određenoj meri i Ivan. Ali i baš zato što on objedinjuje, iako on za sebe kaže da nije mnogo obrazovan, ali mi vidimo zapravo kako duboko on doživljava i misli. Tako da u njemu ima svega od Karamazovih i on je možda zato najraspetiji lik, čini mi se. Svi su oni stradalnici na svoj način, ali on je nekako najraspetiji unutar sebe. A to je opet najzahvalnije u dramskom smislu. Pa evo, kada govorimo o današnjem vremenu i o svim društvenim mrežama gde čak umeju prijatelji da nam pošalju razne mudrosti ili mi da naletimo na neke jako pametne citate, to nekako zapravo se i ne primi u pravoj meri. Da li smatraš da za nešto što će ostati kao kvalitetan sadržaj u nama, neophodno također napraviti jedan trud, a to je da učestvujemo u celokupnosti nekog dela. Ako je to knjiga, da ne bude to samo izvučeni citat, već da se pročita celo delo ili da se presluša cela kompozicija ili da se pogleda ceo film. Pa jeste, međutim, s druge strane, moje iskustvo je takvo da postoji uvek, i to je imanentno i tome se, nažalost, ne može umaći. Čovek naprosto nije biće koje je sposobno da apsorbuje svu količinu pročitanog, utisnutog, čutog, dodirnutog. Mi jednostavno nemamo kapacitet da to zauvek zadržimo u sebi kao trajni sadržaj. Čovek je biće ponavljanja i biće koje stalno mora da preslušava svoje utiske i preslišava, dakle da proverava šta je to i kako čuo. Drugo, nešto što je nekada čuo neće isto čuti možda već sutra. Meni se desilo da sam recimo u jednom trenutku 4 puta zaredom bez pauze pročitao Travničku hroniku Andrićevu i da svaki put sam bez distance vremenske imao zaista realan utisak kao da čitam potpuno različiti roman. I nisam verovao da su mi neke rečenice promakle, iako sam ih čitao vrlo pažljivo. Da. Dakle, to je imanentna nesposobnost čoveka da sve upije u sebe. Jer to je kao i sunđer. Mislim, ima kapacitet do određenog trenutka, preko toga curi, ne vredi. Tako da, eto, zato mislim da je mnogo važnije to da čovek ima potrebu da ponovo pročita, da ponovo presluša ono što je nekada prošao ili što mu je ostalo kao, pa i sam taj Dostojevski, mislim, ja više ne znam, Karamazove ili druge neke njegove romane koji su mi baš bili važni, ne znam koliko puta sam ih se vraćao na razne delove, čitao iznova i tako dalje, ali uvek kad se vratim, kažem, kako ovu rečenicu, da li je moguće da mi ovo nije ostalo zakucano u glavi? Jednostavno tako, neke se nešto se ne da, nešto možemo, ne možemo. Pa jedna tvoja rečenica je meni ostala zakucana u glavi, jer idemo na još jedan pojam koji si izabrao, a to je ljubav. I zaista si to nekako definisao potpuno originalno i autentično i mislim veoma istinito. Ja ću samo parafrazirati, a tebe molim da zapravo razradiš tu temu gdje si rekao da ljubav
ne treba zapravo doživljavati tako romantičarski da je to zapravo samo jedna emocija, već da je to način postojanja gde se ljubav može projaviti i kao strogost, i kao blagost, i kao milosrđe ili bilo šta drugo. Pa da, mislim, zapravo šta je suština? Mi ne znamo ni koliko možemo da volimo, ni koliko možemo da ne volimo. To je nešto što je u stvari neki trajni korektiv u čoveku koji je nužan ako čovek hoće da radi i napreduje na ljubavi. Naime, mi možemo biti ubeđeni da volimo nekoga, a onda se dogodi situacija gdje mi projavimo svirepu neljubavnost. Sami sebe zateknemo u tome i ne možemo da verujemo da je to moglo iz nas i da izađe i da pomislimo, a kamoli da izgovorimo ili uradimo. A opet u nekom trenutku možemo da projavimo takvu žrtvenost i ljubav kakvu nismo uopšte pretpostavili da će iz nas ikada izaći. Sve to nije naše. To su sve dopuštenja Božija da mi vidimo realnost svoga stanja. Naime, da uvek budemo svesni da smo sposobni i za nešto mnogo više od onoga što znamo, ali da također smo sposobni za nešto jako strašno čega nismo svesni. I zato je važno da nas Bog uvek podsjeća na to da je On taj koji je darodavac. On je taj koji nam daje uopšte sposobnost da volimo na spasonosan način. Zato je bitno, nije samo stvar voljenja kao osjećanja, nego kakva je ljubav koja ne spasava, ona nije ljubav. Nešto onda tu nije u redu. Ako to kako te volim tebi nije spasonosno i na radost, ja onda tebe ne volim tako kako je to na tvoje spasenje. Onda nešto u mojoj ljubavi ili nije rasudljivo ili nije po Bogu. Onda moram da preispitam sopstvenu ljubav. Dakle, na razne načine čovjek treba preispituje i svoju voljivost i svoju neljubavnost. I zato je to jedan neprestani trud stalnog preispitivanja, stalnog, kad vidimo da nismo, klekni, pokaje se, osvesti, zavapi, ništa smo ako nam On ne daruje uopšte sposobnost da možemo da volimo. Moramo reći da je supruga Dragana također glumica, da je imala uloge u pozorištu i u TV serijama. Međutim, kada je postala majka, rešila je da stavi tačku na tu svoju glumačku karijeru. Da li je zapravo uloga majke njena glavna i najvažnija uloga u životu? Pa, mislim, ja zaista verujem da to jeste glavna i prevashodna uloga, zato što je to jedan tako veličanstven i nepojaman dar koji je ženi darovan, sposobnost da rodi živo biće. Mislim, to je nešto što zaista za šta ja mislim da nikada neće postojati pojam. To možemo samo da slutimo kao jednu beskonačnu tajnu i jedno beskonačno Božje darivanje i time se zapravo možda najdublje ogleda način Božjeg poverenja prema ženi. I to ono što je najlepše. Sad, naravno, na nama je da budemo odgovorni prema toj sposobnosti i to kako u stvari kroz ne samo rađanje, tako rodi se neko dete, pa nego to kako taj plod koji je postao živi čovek, neka nova ikona Božija, kako ti njemu preneseš ono što je način majčinske ljubavi. Kako da to dete zauvek zna šta je to majka i zauvek da nauči šta je svetinja majčinstva. To je ono na šta su majke pozvane. Isto važi za očeve. To naučiti se da budeš otac. Mislim, niko se od nas nije rodio sa iskustvom kako to treba. Niti je to moguće.
upravo zato što je svaka ličnost jedinstvena i nema recepta, nego moramo da osluškujemo šta je kome spasonosno. Kako se taj koji se iz mene rodio, kako se on voli na spasonosan način? Pa, evo, pošto si izabrao i pojmove smirenje i strpljenje, koliko je zapravo brak i porodica fantastičan ambijent i vežbaonica za ta dva pojma? Pa, te dve vrline. Da, možda najbolji, zato što tu nema uzmaka. To je što je. Pa ovako, svi ovi drugi odnosi spoljni mogu da se doziraju i tako, ali tu više nema nazad. Prosto odgovoran si za to što ti je povereno i moraš da obdelavaš taj vrt kako znaš i umeš. Ali i strpljenje i smirenje nisu opet psihološki pojmovi. Smirenje pre svega znači odsustvo gordosti. I pre svega, kažem to, ali da bi se to steklo, čovek ni ne zna šta je sve iz njega gordost. On mora najpre da osvesti kroz to stalno iskušavanje sebe, stalno proveravanje, propitivanje sebe, šta, kada sve iz mene progovara gordost, kada iz mene progovara sebičnost i da vapi, opet ne sam da to potiskuje, jer bi to opet bilo zapadanje u zamku psihologije, nego upravo da traži da tu gde on nije dovoljno smiren, da dođe Gospod da to smiri, da se nastani Božije smirenje u nama, jer mi sami po sebi nismo sposobni za smirenje. Čovek je po prirodi, njemu je imanentna sebičnost. Nije mu prijatno da mu bude neudobno ili da se nešto muči, nego mu je prijatno da mu bude lepo. Dakle, mi moramo nekako kroz taj stalno pročišćavanje takvih svojih loših potencijala, loših za zajednicu ljubavi, da u stvari dolazimo do odgovora na to kako se smiravati pred drugim. A smiriti se pred drugim znači utišati svoj egoizam da bismo bili sposobni da u drugome prepoznamo njegov najbolji potencijal. Jer ne možemo to ako smo samo zaneti time šta mene žulja, šta mene muči, šta meni nije ispravno. Nego daj da vidim gde drugi može da bude najbolji. E onda učimo da slušamo, onda se učimo ljubavi kroz smirenje, strpljenje. Opet, strpljenje nije psihološki pojam. Strpljenje je stalna budnost osluškivanja kako odnos napreduje. Jel se gradi ili se razara? Jel prilažemo ili odmažemo? Slušao sam te, na jednom mestu si napravio jednu paralelu između razvoja čoveka i jastoga. Da, to je u stvari... Kako je to veze? Nisam napravio paralelu, to sam video na nekom YouTube snimku. Neki čovek je govorio o tome kako rastu jastozi. I meni to sad bilo interesantno, kažem, da, stvarno nikad se nisam pitao, pošto kako imaju taj oklop, kako rastu. Mislim, kako taj sad, ne može, ta rožna materija mi nekako, sad ima nešto meko tkivo, pa nešto ga ograničava. I meni to bude interesantno i vidim da postoje faze kada jastog kako napreduje to meko tkivo, taj oklop postaje tesan i on mora da ga odbaci da bi mogao da nastavi da raste. Ali da bi nastavio da raste, tad kad je odbacio oklop, on je postao ranjiv i postao lak plen. Nema šta da ga štiti. On mora da se skloni, da se sakrije, da se povuče dok mu ne izraste novi oklop koji će ga štititi. Pa onda nekoliko puta odbaci taj tesan oklop da bi porasto, da bi mu porasto novi, ali uvek tu taj međuprostor, prostor ranjivosti. I to je upravo nešto što je slika i našeg puta. Mi ako hoćemo da rastemo, mi moramo se izložimo nekoj ranjivosti odbacivši taj oklop, jer nećemo porasti, a opet moramo i da se sklonimo. Opet to ima veze i sa načinom kako su oci upražnjavali svoj podvig. Oni su se povlačili u samoću, u molitvu, da prvo pokaju sebe pred Bogom da bi bili sposobni za bilo koga drugog.
Nebojša, more pitanja mi je ostalo nepostavljeno. Ja sam se trudio da budem kratak. Pre neki dan mi jedan prijatelj zamerio da sam opširan. Ja sve vreme dok tebi govorim, uvijek imam njega tu negde na umu i kažem skrati, ali evo, pa, ne vredi. Ajde, pokušat ćemo dva kratka pitanja, samo za kraj. Naime, bilo mi je simpatično kad si citirao Nikitu Mihalkova. Jer zapravo htio sam da govorim o tvojim raznim darovima. Nije samo ni glumački, ni profesorski, tu je i muzički, evo da kažemo, i slikarski. I onda se postavlja pitanje gde je tu čovek i koje je njegovo pravo mesto. Ali Nikita to na jedan duhovit način kaže kada je, na primjer, gledalac, on smatra da bi mnogo bolje režirao nego šta je reditelj što čini, ili tako kada gleda glumce da bi mnogo bolje odglumio, da li zapravo čoveku prija, zapravo mu je najteže tamo gde jeste? Pa jeste, s jedne strane i to tačno, a s druge strane uvek postoji nešto što čoveka zove da iskorači iz sebe, da se smesti na neko drugo mesto. I to je... Recimo, primetio sam da je ta osobina česta kod kreativnih ljudi, kod izuzetno darovitih ljudi. Naime, darovit čovek uvek gleda kako bi nešto najbolje moglo. I ti čim gledaš tako, ti vidiš, aha, ovo može bolje ovako, i odmah imaš osjećaj da bi to i mogao bolje. Često ne možeš bolje, samo ti se čini, jer kad pređeš tamo s one strane vidiš da nisu iste tvoje ruke ni tvoje noge, nego nekako ti sad sve obrnuto. Tako da zapravo nikad nije lako biti tu gde jesi, uvek je lakše sa strane, ali to jeste jedan dobar inspirativni podsticaj kada ta sposobnost da tako gledamo i da zadamo sebi meru, ako ništa drugo, i ako ne možemo, ali da bar težimo onako kako mislimo da bi moglo bolje. Iako je vreme skoro isteklo, ali voleo bih da završimo na sledeći način. Pošto si izabrao taj pojam ljubav, i agape je ljubav, kako bi ti definisao agape? Šta je agape? Pa, agape je pre svega to što je i agape, zajednička trpeza. To je u stvari nastavak liturgije kada smo se svi sjedinili u Hristu, pričestili Hristom, postali njegovo telo u kome je sva punoća i trojičnog božanstva i sav način trojičnog postojanja neprekidne ljubavi kroz ličnosno, beskonačno, večno susretanje i razmenu. A mi sve to imamo u trenutku pričešća jer je sve to ovaplođeno u Hristu i postalo i naša tekovina. E, agape je ta trpeza posle. Dakle, to kada smo se tako objedinili, da to zaista bude naš način postojanja kada sednemo za istu trpezu. Hvala ti najlepše što si bio gost Agape. Takođe. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno veče. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.